Kako je lepo kada sretneš neku osobu, razmeniš sa njom nekoliko reči i osmeha, rastanete se, a ti shvatiš da si zaljubljen. Ne znaš ništa o njoj, znaš samo da ti se sviđa i to ti je dovoljno. Počinje da ti se javlja nezvana, prepoznaješ je i tamo gde je nema. Zamišljaš njene osobine, život koji živi, slatke male navike. U stvari, sve što znaš o njoj je ono što si zamislio. Prepuštaš se mislima da te nose i od tih nekoliko trenutaka praviš čitav jedan film. Ko je uopšte ta devojka? Pitaš se i ne dobijaš odgovor. Zašto baš ona, a ne neka druga? Zašto baš ti, a ne neko drugi? Susret slučajan, u vozu, na ulici, na nekom rođendanu, bilo gde. Vraća ti se njen osmeh, boja glasa, način na koji hoda. Vraćaju ti se sve one reči koje ti je rekla u prolazu. Vraćaju ti se i dvoje reči koje si mogao da izgovoriš, a nisi. Vraćaju ti se njene utegnute farmerke, tako savršeno pripijene uz telo. Vraća ti se njeno telo, lakoća kojom osvaja prostor, prikrivena ženska drskost koja razoružava. Ostavio si joj broj telefona, obećala je da će da se javi i ne javlja se, nema je nedeljama. Nevažno, ti se i dalje spremaš za susret kao za najvažniji nastup u životu. Pitaš se da li će to biti ista devojka, sa istom onom pričom koju ti je pričala, bojom glas i smeškom ili neka druga. Možda si je precenio ili podcenio. Možda je ona predobra za tebe, nisi njena liga i nemaš nikakve šanse. Ne znaš kako da se postaviš, da li da istreseš sva osjećanja na početku ili da se ponašaš uzdržano. Kada da je poljubiš, da li uopšte da je ljubiš ili da ostaviš sve to njoj pa kako bude? Pa da, žensko je. I onako devojke danas sve to završavaju. Da, odjekuje tvoj unutrašnji glas, ali ova devojka nije kao svaka druga. Ona je posebna, drugačija, jedna u milion. Jeste, čim si se ti zaljubio u nju? Možda ima dečka. Da, sigurno ima dečka. Nemoguće da takva devojka nema dečka. Ili je zaljubljena u drugog. Da, sigurno je zaljubljena u drugog. Nemoguće da se takva devojka zaljubi u tebe. Ko se još zaljubio u tebe, osim one male crne još u drugom srednje? Da li se ti njoj sviđaš? Šta li misli o tebi? Da li uopšte misli? Ili te možda pomešala sa nekim, pa je zato pristala? Ili joj je dosadno pa se samo igra? Znaš šta studira? Rekla ti je, ali taj fakultet studira još mali milion ljudi. Ne ide tamo da je tražiš.
Znaš u kom delu grada živi, ali tamo živi još pola Beograda. Ne ide ni tamo da je tražiš. Znaš kako se zove, ali svaka treća devojka se danas zove kao ona. Ne ide ni da naglas izgovoriš njeno ime. Trećina ženskog dela Srbije će se okrenuti. Nemaš sreće, definitivno. Ili možda ona nema sreće, pošto nije svesna šta propušta. Sve što znaš o njoj je da je lepa i da ti se sviđa i da si zaljubljen i da je voliš i da bi je ženio. I što ti se koji đavo više ne javlja i muka ti je više od njenog voliranja i ne možeš da veruješ da je mogla da ispadne takvo đubre prema tebi da te tek tako navuče i ode, kretenka. Razgovaraš tako danima i nedeljama sa sobom, a nje nigde. Govoriš ljudima oko sebe kako te je briga za nju, a nedeljama samo o njoj pričaš. Kažeš da ti je sve jedno, a izjedaš se kao da ti život zavisi od toga. Možda je izgubila broj, možda se predomislila. Stidi se da te pozove. Svađaš se sa njom i opraštaš, a od nje ni traga, ni glasa. I taman kada odustaneš, kada izgubiš svaku nadu i zaboraviš, stiže ti poruka sa nepoznatog broja. Hej, izvini što se tek sada javljam. Neke obaveze, gluposti, pričat ću ti kada se vidimo. Možeš u subotu, nisi me valjda zaboravio. Podsjeti me, nisam slobodan. Imam neki simpozijum u Johannesburgu, a posle moram da otrčim do Amerike nešto da završim. Mogu tek posle nove godine, nego ko ti ono beše, znamo se. Ma nije važno, greška, zaboravi. Hej, lutko, šalio sam se. Naravno da sam slobodan. Vidimo se. Znala sam da se žališ, vidimo se.